Ovo je bio jedan izuzetno intenzivan i težak meč za obe ekipe, pogotovo posle kupa gde smo se svi ovako i fizički i emotivno ispraznili. Bilo je mnogo teško igrati posle onakvog intenzivnog perioda. Međutim, imali smo sreću da nismo naletali na Partizan odmah posle kupa, jer smo stvarno bili mnogo iscrpljeni fizički. Već smo imali taj neki period od 3-4 dana sa jednom teškom utakmicom između da se to malo oporavimo. Što se same utakmice tiče, krenuli smo dosta onako nervozno, dekoncentrisano i primili smo dosta lakih poena, a u napadu nismo imali rešenja za neke promene, čovek, zona, njihovu agresivnu igru. Međutim, u slučajnici na polovremenu smo se dogovorili šta treba da ispravimo i apsolutno što smo se dogovorili smo do potpunosti ispunili i dalo je rezultata. Stvarno, od drugog polovremena smo odigrali odlično i u odbrani i u napadu i definitivno zasluženo pobedili. Drago mi je, pored naše pobede, još više mi je drago da je derbi protekao bez jednog jedinog incidenta, bez jedne tehničke greške, bez jednog upaljača na terenu, koliko se meni čini, i to je nešto što svaki igrač želi i u takvoj atmosferi uživa. Nadam se će u našoj košarci da stvarno preovlada ovakva atmosfera, da se stvarno igra derbi, da čovjek razmišlja samo o košarci, o nekim sporednim stvarima, tako da tu naravno mislim i naše ponašanje i ponašanje Partizana na terenu i publike, tako da to je nešto što bismo svi voljeli da vidimo i u budućnosti. Stvarno sam ubeđen da imamo pobedničku ekipu, imamo igrače koji su osvajali razne trofeje i to stvarno je velika stvar kad imaš u ekipi, ako jedno igrače ne ide, drugi će to da preuzme, tako da to je danas stvarno dalo rezultat.